Nova emisija Veterinara bez granica i Magični Zlatar. Tamo smo otišli da bi pregledali kravice na farmi Purić. Radili smo terapiju pneumonije kod kravica koje su došle na imanje, one su u karantinu, a na drugom delu imanja radili smo dijagnostiku graviditeta i pripremu za osemenjavanje krava koje nisu gravidne. Zaista je bio poseban dan, uživanje u prirodi. Nova emisija Veterinara bez granica. Ovaj put imamo puno posla i to na Zlataru. Odlazimo na farmu Purić, gde treba da uradimo dijagnostiku pneumonije kod nekih krava, određivanje terapijskog protokola, ali pored toga ono što je vrlo bitno jeste da uradimo i dijagnostiku graviditeta. Ono što je značajno da sve krave koje nisu gravidne uvedemo u protokol. Evo ovde pravimo pauzu. Negde smo na, pa sigurno na 15 km do farme tu na Zlataru, tačnije Zlatar nam ostaje levo, mi idemo desno, mislim da se taj deo zove Vučje, tamo je farma Purić, gde ima 700 hektara u kompleks, gde su grla na pašnjacima, ali ono što je divno, što uz put zaista možemo da uživamo i u prelepoj prirodi. Ovde dolazimo do Zlatarskog jezera, ovde sad puno turista koji se vraćaju sa mora, nekako im je ovo ovde odmorište, još je avgust mesec, polovina avgusta meseca, još je letnja sezona. Ovo ovde jezero zaista je prelepo, je okruženo netaknutom prirodom i uvek uživamo kad idemo ovaj kraj da ovde napravimo nekako predah. Sam Zlatar i okolina, kada je u pitanju razvoj poljoprivrede, pre svega govedarstva, imaju jako veliki potencijal. Pogotovo kada je u pitanju proizvodnja tog nadaleko čuvenog zlatarskog sira, tako da veliki broj ljudi koji se bave govedarstvom upravo to proizvedeno mleko koriste da bi proizveli sir koji nalazi mesto na srpskom tržištu. Na ovu farmu koju idemo, oni se između ostalog bave i prodajom mleka kao sirovine, ali i proizvodnjom zlatarskog sira, zato što imaju i svoje turističke objekte, odnosno smeštene kapacitete i veliki broj turista koji kupuju sir i to im takođe treba i za njihove restorane. Veliki je, kažem, potencijal zato što su ogromne površine za ispašu, tako da ovde negde može tokom minimum 8 meseci da se koriste ti pašnjaci za napasanje krava, ali ono što često imamo kao problem na Zlataru jeste deficit određenih nutritivnih elemenata ili vitaminsko-mineralnih elemenata, odnosno vitamina i minerala u obrocima, jer se ljudi oslanjaju samo na pašu i ne rade dodavanje koncentrovanog dela obroka koji treba da nadoknadi sve ono što se nije unelo kabastim delom obroka. I to seno je vrlo kvalitetno, ali nažalost ovde je kasno kosidba, pa onda ima mnogo celuloze i lošiju hranjivu vrednost. Zato smo često ovde, jer često ovde imamo i alotriofagiju kao tu opciju, ajde da kažemo, tog nekog nebalansiranog obroka gde krave gutaju strana tela, veliki broj ruminotomija smo ovde uradili. I ono što je vrlo bitno na ovim terenima, vrlo često postoji taj problem sa, nažalost, i sa reprodukcijom, ali to prevazilazimo na jedan dobar način kad, naravno, smo angažovani za to. Obično je što radimo sinhronizaciju, odnosno indukciju estrusa, a oni koji žele baš da nas poslušaju, balansiranje obroka, kojim nekako na duži vremenski period rešavamo taj problem sa sterilitetom i sa tom anestrijom koja se to javlja i na ovoj farmi na kojoj ćemo sada otići. I ovde ćemo krenuti od balansiranja obroka i od samih protokola, gde je sad već okej vreme, jer ovde negde polovinom avgusta temperatura pada na nekih 20 i nešto stepeni tokom dana. I sad će krenuti taj period kad će temperatura značajno padati, pogotovo noću gde ona dostigne čak verovatno ili ne sada i 12 i 14 stepeni, tako da te krave već mogu polako da se uvode u ciklus, jer će koncipirati, jer više nisu tako visoke temperature. Zlatarsko jezero je prelepo, ovde uvek pravimo pauzu kad idemo na Zlatar na farmu Purić ili kod drugih farmera koji se nalaze na ovoj prekrasnoj planini ili okolnim selima. Inače, kao što sam rekao, ovde je ogromna površina gde su krave slobodne, to jest junice koje će biti buduće krave, tako da je dobrobit životinja ovde maksimalno sačuvan. I evo stigli smo na farmu Purić. Ovo je druga farma koju je sagradio, a prva farma se nalazi u selu Drmanović, a ova se nalazi ovde na Vučju.
Inače, ovo je jedna savremena farma gde je odlučio da ima negde oko 40 krava muzara. Ovde su boksovi za teliće, ali sada je kupio neke junice koje nažalost su u problemu jer imaju problem sa pneumonijom pluća. Pored toga, nije znao šta se dešava, da li su možda čak i gravidne ili je kupio na pijaci. Mi smo radili dijagnostiku za svaki slučaj da imamo da li imaju graviditet, a pored toga dijagnostikovali smo i pneumoniju pluća. Evo vidite one kako kašlju. Ta pneumonija pluća obično nastaje kad krave dođu iz nizinskog dela na planinu, vrlo često dolazi do razvoja pneumonije i to podrazumeva jednu ozbiljnu terapiju. Prvo na terapiji su bile dve junice koje su se sada oporavile, sada su druge dve, odnosno tri, što znači da je dobro što su nas poslušali da u ovom novom objektu koji još nije korišćen urade karantin i pored toga da se uzročnik ove pneumonije prenese na ostala grla. Tako da i u ovom slučaju kad je kupio grla poslušanost je da bukvalno iskoristi ovaj neuseljivi objekat za karantin. Onda ćemo raditi dezinfekciju objekta kad ove životinje izlečimo, kad prođe najduža dva inkubaciona perioda i onda će moći da se useljavaju kravice. Za to vreme one se nalaze na drugoj farmi u Drmanovićima i pored toga junice se nalaze na ispaši. Tu je i budući mladi kolega David koji je na praksi, iako je leto, ide sa nama po terenu zato što je shvatio koliko je bitno da bi sutra bio dobar veterinar da ima dodir sa praksom, jer klinika podrazumeva višegodišnju praksu koja će mu olakšati sutra rad na terenu i siguran sam da će izrasti jednog odličnog kliničara. Ovde dajemo terapiju antibiotika tako da jednostavno poklopimo sve sekundarne bakterijske infekcije koje su ovde javile, jer je verovatno virus izazvao pneumoniju, a te sekundarne bakterijske infekcije koje se javile sada su dovele do razvoja teže kliničke slike, tako da one kašlju, slabije uzimaju hranu i dosta su mršave. I ove prve dve junice u boksu, ove bele, isto su bile u ovako lošoj situaciji, ali smo njih lečili pre nekih 20 dana i bukvalno su se oporavile za 20 dana kao da su dobijale prirast od 2 kg dnevno, što u stvari nije moguće, ali su krenule da uzimaju hranu i vrlo brzo su se oporavile, tako da se nadam da će se i ove junice oporaviti. Ova farma koja je sagrađena je zaista kako treba da bude, sa mlekovodom, sa dobrim ležištima na kojima se nalaze dušeci za krave i nadam se da će sve to uroditi plodom i da će dati odlične rezultate i da ćemo na ovoj novoj farmi imati bolji sistem kontrole i ostvarivati rekordnu proizvodnju mleka. Još je ostalo da odemo da proverimo šta nam rade junice. Junice se nalaze tu na pašnjacima, ali oko same farme. Ovde se nalazi oko 700 hektara, od toga sigurno dve trećine su pašnjaci i to je ogroman potencijal koji ova farma ima. Samim tim, očekujemo da će to dati fantastične rezultate u proizvodnji, da će krave biti dugovečne zato što će veći deo dana provoditi na pašnjacima. Ovde je poseban sistem za izđubravanje instaliran, preko će ići rešetke, ispod su lopatice, da se odstrani sva balega, neće ostati ispod rešetaka i nakon toga postoji jedan sabirni kanal, odakle posle toga idu u lagunu gde se skuplja tečni stajnjak. Tako da će ovo biti zaista jedna funkcionalna farma, jedan funkcionalni objekat gde će krave biti tokom zimskih meseci, a tokom letnjih meseci krave će biti na pašnjacima i dolazit će objekat samo na mušu. E, to je prednost Zlatara i to je prednost ovakve mogućnosti kad možete da grla pustite na ispašu tokom letnjih i prolećnih meseci i to će dati odlične rezultate. Evo stiže i gospodin Vojko Purić, naš domaćin. Mi smo sa radnicima obavili već što je potrebno na ovoj farmi i sada zajedno odlazimo par kilometara dalje na pašnjake da vidimo kako nam se razvijaju junice koje ćemo još malo osemenjavati. I polako stižemo, junice su se popele sa ovih proplanaka, sa ovih visoravni koje se nalaze ovde na Vučju i zaista ovo je jedan prelep teren, ovo je magija, priroda je ovde netaknuta, evo već možete videti kako su se pravilno razvile, kako su dobro razvile okvirni kapacitet, a pritom nisu predebele, visoke su u grebenu i kad ih osemenimo, siguran sam da će izrasti u dobre dugovečne krave koje će ostvarivati zavidnu proizvodnju mleka.
Ono što treba znati jeste da je ovakav način uzgoja ima sve prednosti. Ova junica polako će sada spontano ulaziti u estrus. Vrlo je bitno da se osemene vrlo dobrim bikovima i mi smo se odlučili za Hurikejna, bika iz Centra za veštačko osemenjavanje Velika Plana. Njim će biti osemenjene sve ove junice i sigurni smo da će to dati odlične rezultate. Da će oteliti žensku telad, bar većina, koja će ostvarivati daleko veću proizvodnju nego što će one ostvarivati, odnosno nego što će ostvarivati majke, i to je u stvari naš i zadatak. I odmah preko puta Zlatara nalazi se ovde Vučje, gde je u okviru ovog imanja 700 hektara. Pazite, ove kravice, junice, koje će biti buduće krave u laktaciji, nalaze se na ovim poljima, uživaju. U stvari, taj polu intenzivan način uzgoja je jako bitan da bi se formirale pravilno i na pravi način. One su u odličnoj kondiciji i sad polako ulaze u period kad treba raditi osemenjavanja, ali ovakav način uzgoja i šetanje omogućava da formiraju dobre stavove nogu, dobar okvir i posle uz dobru ishranu ostvarit će sigurno zadovoljavajuću proizvodnju mleka. Tako da je ovo ogroman potencijal koji se nalazi ovde na Zlataru i okolini, koji treba da se prepozna i treba da se iskoristi. Još je malo ostalo da uživamo u prelepoj prirodi, u prelepim prizorima, a one kao da su pozirale našem kamermanu i zaista se vide koliko su lepe, graciozne, neustrašive, zdrave, pucaju od zdravlja, koliko su dobrog okvira, dobrih stavova, a pritom u odličnoj priplodnoj kondiciji, nisu predebele. I dolazimo sada na staru farmu, ovde u Trmanoviće, gde nas čekaju radnici. Mi radimo ovde pregled grla na graviditet. Ovde će samo neke od ovih krava, to sve one koje su gravidne, otići na novu farmu i, Bogu hvala, skoro pa sve su kravice gravidne. Ove prve su visoko gravidne, reč je o graviditetu 8 meseci, to smo već pregledali, pa smo samo potvrdili da je sve u redu, pošto su bile na pašnjacima, pa mogu da se desi neki pobačaj koji ne primećen, jer su pašnjaci velike površine. I sad radimo pregled krava koje nisu gravidne, odnosno koje treba da indukujemo, odnosno uvedemo u polni žar, odnosno estrus. Tu nam ultrazvučna dijagnostika značajno pomaže da vidimo da li imamo uopšte cikličnu aktivnost na jajnicima, da li imamo taj folikularni talas, i to je jako bitno, jer ako zapamtimo, a obično naš aparat pamti kako je bio pregled danas, a dođemo za 8 do 10 dana, tačno ćemo znati da li je ta životinja u anestriji ili nije. Ono što je vrlo bitno i što je još značajno, ovde radimo i tu ranu dijagnostiku graviditeta. I evo, kod par kravica dijagnostikovali smo rani graviditet, koji je sa svega 20 i neki do 30 dana, što nam skraćuje period da ne gubimo vreme, a one koje su osemenjene nisu gravidne u tom periodu, već mogu biti u planu, odnosno programu za uvođenje u estrus, odnosno polni žar. Sada jeste polovina avgusta, ali ovde su temperature već krenule značajno da padaju, tako da ovde već radimo indukciju estrus, a kod nas, u Koceljevi, u Šumadi i ostalim delovima Srbije, to ćemo ostaviti do septembra, zato što se zaista ne bavimo rešavanjem problema steriliteta tokom letnih meseci, pogotovo ovo leto je sa visokim tropskim temperaturama i većina krava, nažalost, se nalazi u jednoj vrsti toplotnog stresa, tako da ih ne osemenjavamo. Ove kravice, naravno, da nisu u tom problemu, one imaju livadu, imaju pašnjak, imaju šumu i one kao da ne osjećaju tu visoku temperaturu, premda ovde na planini je dosta prijatnije i dosta niža temperatura nego što je u nizinama, odnosno što je kod nas i u ostalim delovima Srbije, tako da su ove krave mnogo manje pretrpele zbog visokih temperatura nego što su krave u Vojvodini, krave u Šumadiji. I to je prednost ovog regiona, ima sve predispozicije za razvoj stočarstva. E, ovde sad radim još jednu stvar. Jedna kravica, nažalost, je u problemu. Pala je, ne može da ustane, visoko je gravidna, i odlučili smo da joj damo posle terapiju. Kažu, već par dana leži, prevrće sa strane na stranu, tu ćemo uzeti krv, pa ćemo danas dati neku terapiju, na osnovu rezultata krvi ćemo tačno dobiti informaciju šta dalje sa njom. Rekli smo da moraju prvo da je izvedu iz štale, kako god znaju, na mekanu podlogu, i to je šansa da ona ustane. E sad gledamo šta smo sve upisali kod koje kravice i šta treba da dobije od hormona kako bi je uveli u protokol za veštačko osemenjavanje. Neke kravice će biti u jednom protokolu, druge kravice će biti u drugom, sve u zavisnosti od toga šta smo dijagnostikovali na jajniku, koji je problem. Ovde na farmi ima i dosta teladi,
i ženskih i muških, a pre svega ženskih, koje će biti buduće krave, tako da ova farma ima budućnost, pogotovo kad se prebaci sa ove lokacije na lokaciju gde smo prvobitno bili, a to je gore na Vučje, gde su zaista uslovi daleko bolji, zoohigijenski uslovi, smešteni uslovi nego što su ovde na farmi, koja je kupljena sa svim postojećim objektima koji su pravljeni 80-ih, 70-ih godina u okviru zadruge. I evo, prema dijagnostici dali smo hormonske preparate. Sad ovoj kravici koja leži dajemo preparat koji sebi ima i kalcij, magnezijum i fosfor. Niste videli, pre toga smo uzeli krv, pa ćemo da pokušamo da je podignemo. Mislimo da neće tako lako ustati posle 3-4 dana ležanja. Nažalost, radnik nije na vreme alarmirao i to se dešava. I tu je veliki problem za farmere, ta odgovornost radnika. Ali šta da se radi? Mi smo tu pa moramo pomoći ovoj životinji i dati sve od sebe. Dajemo joj preparat koji sebi sadrži kalcij, magnezijum i fosfor, uzeli smo krv i tako da ćemo znati šta da je damo u narednom periodu, šta to od preparata treba da je se da. Evo, polako infuzija teče, polako nadoknađujemo te makroelemente koji su verovatno u padu, ali šta je to što je u značajnom padu i šta je što bi još trebalo dobiti u terapiju, dragocene podatke ćemo dobiti na osnovu biohemijske analize krvi. Jo, vidite, uvek kad dođete na neku farmu, dođete na jedne intervencije, posle imate neke druge intervencije i to govori o tome da nikad ne znate šta će vam na farmi trebati, zato uvek nosite sve sa sobom. Odlučili smo da uradimo i dehermentizaciju ove teladi koja je zalučena i dajemo preparat koji ima vrlo široki spektar na delovanje aktivne endoparazite i pored toga dajemo vitaminski preparat. Ono što je vrlo bitno jeste da se taj plan dehermentizacije radi malo drugačije. Ovde isto tako rađen što su dobili sa 21 dan prvi put antiparazitik i sada po zalučenju se ponavlja antiparazitik. To bi bilo idealno da bude ponovo za 3 ili 4 nedelje, zato što svaki antiparazitik deluje samo na adultne oblike, eventualno na neki larveni stupanj, ali ne deluje na sve prelazne oblike većine parazita koji parazitiraju kod bilo koje domaće životinje. Zato se radi ta ponovljena dehermentizacija, ali po tačno određenom programu, tako da jednostavno se očisti stado od prisustva parazita. Ako se to radi dovoljno dug vremenski period, bukvalno neće biti infektivnih oblika određenih vrsta parazita u objektu, tako da neće moći mlade životinje da se invadiraju. I evo, pogledajte ovu lepotu, pogledajte gde je ovde ova farma u Drmanovićima smeštena, pogledajte ove krave koje pasu na ovim divnim pašnjacima ovde na Zlataru i shvatite koliki je potencijal ove planine. Planine na koje se proizvodi, kažu, jedan od najboljih sireva, takozvani zlatarski sir, a samo par desetina kilometara dalje, isto nadaleko čuveni sjenički sir. I to je ono što moramo zaštititi kao namirnicu sa geografskim poreklom. Ona mora biti prepoznata, mora biti vrednovana, jer je posebna. A posebnost joj daje upravo to što ove kravice veći deo godine se nalaze na pašnjacima, pasu, tako da je mleko posebnih organoleptičkih karakteristika i dobija se sir po određenim tradicionalnim načinima proizvodnje koji je prepoznat kao vrlo kvalitetan, punomasni, zlatarski i sjenički sir. Zato moramo stimulisati da se što veći broj ovakvih farmi razvija ovde na Zlataru i okolini, da se što više sira proizvodi, jer to je velika šansa poljoprivrednika, odnosno stočara na Zlataru i široj okolini. I kasno u noć završili smo intervencije ovde na Vučju i u Drmanovićima i punog srca, punih očiju odlazimo sa ovog divnog čarobnog mesta.